Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Android tutoriala. Prije svega bih htio da vam se stvarno od srca izvinim što dugo nisam snimao, znači nije me bilo bar 2 mjeseca, ali shvatit ćete me, obaveze na fakultetu su velike, nije bilo vremena za snimanje, pa pošto je velika većina vas koji me pratite mlađeg uzrasta, ja sam htio da moj povratnički klip zapravo bude jedan gameplay. Ako se sjećate, kada sam snimao agar.io, rekao sam da je to neka moderna verzija zmijice za telefon, ali prevario sam se. Ovo što ćemo danas igrati je zapravo moderna verzija te zmijice koju smo svi igrali na Nokia telefonima. Vi mlađi verovatno niste ni imali Nokia 3310 i neke još starije Nokia, ali mi malo stariji smo svi igrali zmijicu na telefonu, pa ova koju ćemo sada igrati je moderna verzija te igrice, pa hajmo da vidimo šta je to i kakva je ta zapravo igrica. Evo smo u igrici, odmah ćemo da idemo na Play online. Vi ste ova mala zmijica i naravno jedući ovo vi skupljate, odnosno rastete. Također možete i veće od sebe da jedete, možete i manje od sebe, možete veće od sebe. Evo ga, to je to, znači treba da se namestite tako da vas vaš protivnik pogodi u telo. Znači da se on zabije u vaše telo. Da li da uzmem ovo? Da li da pokupim? Gledajte ovo. Uzmi Srbine to, bravo. Znači treba da se namestite, evo ga PewDiePie. Treba da se namestite tako da da vas protivnik pogodi u telo, da se zabije u vaše telo, onda će on da pukne i vi možete da skupite sve što on ostavi za sobom. Evo kao što je sad je ovaj recimo ostavio, ali ovaj mi pokupi, ja sam ga razbio, sunce ti tvoje, ne diraj mi to. Također morate da vodite računa da se vi ne zabijete u telo nekog vašeg protivnika, jer ćete onda vi da pufnete, samo puf, i ništa, morate ponovo da krenete igricu. Evo ga, ovaj se zabije u mene, to je sjajno. Ja ne znam koji mi džav, ne mogu da pogodim ovo što uzmem, što hoću da uzmem, ne mogu da pogodim nikako. Crnja bi mi odgovarao, ali dobro, polako. Jedemo mi, evo ga, Quibble Cup sa desne strane. Quibble Cup. Kao bi smo mogli da ga... To, idemo, Quibble Cup. Ćao. Ajmo. Ja sam mislio da ću ja da poginem. Ekstra ispalo. Sad ćemo da porastemo. Jedemo margarin, rastimo. Digovaj, ne diraj mi, to sam ja napravio. Joj. Ajde, jedi samo to sitno, pa kad naiđe neka prilika, joj, nemoj od manjeg da pogineš, ajmo opet na online. Nemoj od manjeg da pogineš, pogini od nekog jačeg od sebe. Ako moraš da pogineš. Znači ova bela tupnica koju vidite s desne strane je moj prst kojim kontrolišemo ovu igricu. Evo ga, ovo možemo iskoristimo gužvu, uzmemo nešto. Op, sad imamo šansu. Zelenko, ajmo Zelenko, joj, bilo je šanse da ga ali zna za jadac, mamu. Ništa, idemo, borimo se dalje. Možemo mi to. Vidite kako je ovaj zarobio Quibble Cupa gore. Sad Quibble Cup nema gdje, nego mora da udari u njega i da se rasprsne. Evo, to se to desilo. To je uvijek dobra taktika, ali za to morate imati veću zmiju. Ovaj bi mogao da mi da nešto malo od sebe. Za malo jada. Tako je, gdje ćeš pošao? Ti si mene našao da... Evo, kako smo ovo ste zaboravili. I... Jao, pa sudarili smo se! Mogu i on da pukne, što sam... Ništa, idemo na ponovo. Gliftić mali. Ovaj mi se nešto gulio ovdje. Tako je, sad sam te ugulio.
Nešto mi se on ovdje vrzma kao da bi hteo da me pojede, a ne zna da sam ja stari lisac. Stari lisac. Igramo. Odlični smo, ajmo ti. Tako je, idemo. On ljubičast pukne i rasprsne se u žuto. Kako? Inače sa leve strane dole imate ovaj radar. Kao što vidite, ja sam sad u gornje levom kvadrantu, ovom tamno sivom. A ovaj kružić pored njega sa strelicom na gore je boost, evo vidite. Tako da kada koristite boost onda idete brže, ali gubite energiju, skraćuje vam se zmija. Ajmo da pokupimo nešto, da pojedemo nešto, gladni smo. Vreme je ručka. Pa nešto bismo mogli da prezalogajimo, ali tako? Ajmo, samo ti jedi. Crveni, žuti, zeleni, plavi. Ljubičanstveni. Inače, igrica prilično ume da zalaguje. Znači, ovi serveri na kojima se nalazimo umeju dosta laga da pokažu, a ako se nađete u nekoj gužvi i počne da laguje, znači Bog, svet i ne može da vas spasi. Znači, ginete 100%. Ajmo, idemo. Inače sad, kao što vidite, nema akcije, sve je smor. Jedemo ove kružiće. Niko nas ne može da dira, nikog mi ne možemo da diramo. Ali šta nam ostaje da jedemo ovo, jedan po jedan. Pa, kad malo porastemo, možda naiđe neka zmija koju možemo da presudimo. Tako. Do tad ja mogu da gledam i u vas i da pričam sa vama dok ne naiđe neka zmija. Kada naiđe neka zmija, ja sad ne znam ni šta radim. Igram na pamet. Evo ga nešto krupno. Bolje da ja se... Boga mi, ovo je mnogo krupno. Ovo je bar duplo deblje nego što sam ja. I dugačko je, boga mi, prilično. Ništa. I mi konja za trku imamo. Tako. Evo ga PewDiePie, najpopularniji i najjači youtuber na svetu, ali nije jači u sliteru.io. Nije. Ko kaže da je on bolji od mene? Nije bolji. Ide. Bolje da sam igrao nego što sam kenjao. Igraj, Miloš. Ćuti. Jesi pojeo PewDiePie? Pojeo sam PewDiePie. Ali, to ti ne daje za pravo da se sad foliraš, nego igraj. Pojeo sam PewDiePie. Idemo, ovo možda iskoristimo gužvu ovamo da pokupimo nešto, iako to nismo ni stvorili. Op, ima još Quibble Cup je. Evo ga i Quibble Cup je pukao. Tako da mi možemo da rastemo na račun drugog. Da parazitiramo, što se kaže. Da će ovaj Zelenko da mi da nešto svoje. Zelenko, možeš li ti dati nešto svoje? Neće, Zelenko pobeže. Htio sam da ga okružim, ali pobeže mi. Jedan ovdje ljubičanstveni. Da li će on nešto? Pa nemoj da gineš od slabijeg od sebe. Znači, ako moraš da pogineš, pogini od jačeg. Bože god. Ništa. Krećemo opet od glistića. Preko gliste do glistona i onda smo zmija. Da bi ovdje nešto moglo da pukne, da mi da neku snagu. Vidi to. Ovo je PewDiePie. Ovo je Quibble Cup. Ovo se zove osveta Quibble Cupa. Ja sam njega pojeo, sad je on meni uzvratio. Ajmo dalje. Evo ga još jedan moj ortak. On je sad to sve... Koliko sam sreće imao sad. Znači, samo što je trebalo da udarim u ovu zmiju i da poginem, on je poginuo pre mene. Koliko me sad ukenjalo. Čuti, dobre.
idemo, sad smo jaki. Idemo. Koliko imamo, 2141. Trenutno smo 71. Koliko sam sreće imao, ne mogu se opasuljim još. Ajmo, da uzmeš ovdje nešto. Ajmo. 2600. Ja, gledaj da ideš, nema gledaš u rezultat. Ništa, ajmo da probamo još jednom. Posljednji put, ne mogu više. Ovaj žutać rešio da me uzme. Ajmo. To je to, ajmo. To nemoj, tako je. Samo se vi zakucavajte u mene jedan po jedan, super. Odlični ste. Samo kupi, jedi polako. Žvači. Svaki zalogaj treba žvakati toliko puta koliko zuba u vilici imate. Što ne znači da ako imate 2 zuba, ostali su vam poispadali, treba samo 2 puta žvačiti, ili tako? Ajmo, idemo. Idemo, ne, pobeže. Pobeže, đubre jedno. Idemo. Samo skupi polako. Op, ovdje ima nešto se pojede. Evo ga lagi. Ti lag. Opet sam izginuo od slabijeg od sebe. Bravo ja. Ajmo još jednu. Sad je stvarno posljednji pot. Ništa. Idemo. Ovdje nešto da pojemo. Jedi. Samo jedi. Joli ovaj ljubičasti brz. A može mu se igra koliki. Ostavlja žuto iza sebe. On je ljubičast, ostavlja žuto iza sebe. Evo mu ga žuto, dalje ovo on poginuo. Tako je, jedi dalje, ajmo. Jedi dalje. Idemo. Ovo je bilo blizu. Evo ga PewDiePie. I opet smo razbili PewDiePie-a. PewDiePie, opet smo te razbili. Ajmo. Ovaj sitni bi mogao da mi da, pa da. Nego šta, mogao bi da mi da svu svoju otpremninu. Ovaj bi mi odgovarao. Sad ja imam tamo šta da pokupim, ali od njega ne mogu da prođem. Uja! Evo ga PewDiePie. Evo Šarenko. Opet sam poginuo od slabo u sebe, neću više da igram stvari. Eto ljudi, vidjeli ste slither.io, moderna verzija zmijice za telefon. Imate dole link u opisu gdje možete da je skinete za Android telefone. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste znate šta treba da radite. Lajkujte ovaj klip i mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tada, ćao!